Za investiciju u putnu infrastrukturu lokalna samouprava je u ovoj godini izdvojila 250 miliona dinara. Projekti se realizuju preko javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Prva faza predviđenih poslova privodi se kraju. Znamo da su do sada već završene investicije u Takovskoj ulici, putni pravac Belski most, Belski krst, uređenje ulice Svetozara Markovića, trotoari ulici Vojde Stepe, dakle već u potpunosti je završeno. Ono što je već pri kraju, to su uređenje trotoara u Srpskih Vladara, tamo je praktično sa postavljanjem behatona se već završilo, ostalo dakle raščišćavanje terena i asfaltiranje ovog dela kolovoza koji je oštećen prilikom ugradnje ivičnjaka i uređenje, odnosno izgradnja kraka ulice Vojde Mišića, to je onaj prilaz do budućeg tržnog centra Lidl, prva faza uređenja tog izgradnje tog pravca je takođe dakle pri samom kraju. Iako kiša pomalo ometa radove, Svilarov je zadovoljan dinamikom. Uskoro počinje realizacija projekata iz drugog talasa investicija. Po tenderskoj proceduri koju je gradska uprava već sprovela, očekuje se uvođenje izvođača u posao ove ili najkasnije sledeće nedelje, a reč je o uređenju Jastrebačkolice, tamo je vodovod pri kraju ili je završio zamenu svoje vodovodne mreže. Takođe, radit će se sokaciju u selu Gnjilan. Kao sam najavio malo čas i kao sam rekao, dakle, asfaltirat će se ovaj krak ulici Vojde Mišića, ta druga faza uređenja će biti takođe rađena. Takođe, radit će se Partizanska ulica, ulica nosioca albanskih spomenica, Takovska ulica, dakle, kao što smo rekli, desna strana trotoara je završena, radit će se sada u ovoj drugoj grupi investicija, leva strana trotoara i kolovoz, dakle, od Guševice do Ustaničke ulice i takođe je predviđena sanacija pešačke pasarele, sanacija autobuskih stajališta u gradu, 13 mislim da je stajališta u pitanju, i trotoari u ulici Kneza Miloša. Planom za ovu godinu predviđen je i treći talas investicija. Za te projekte tek se privodi kraju tenderska dokumentacija. Očekuje se da tu dokumentacija bude završena tamo negde krajem leta i da tokom jeseni budu radovi i tamo izvođenja, a reč je o ulicama 1. maj, Prvomajska ulica, ulica 7. juli, ulica Ruzmarina i ulica Živora Nikolića Brke i selo Poljska Žana. Dakle, kao što vidite, zaista je puno radova. Svilarov veruje da ni tu neće biti problema i da će ti projekti biti završeni do kraja jeseni, odnosno do kraja ove građevinske sezone.